Pa, velika čast, velika radost, srećan sam veoma što sam došao u ovakvu veliku svetinju, predverujem najvećim i najboljim navijačima na svetu i klubom sa velikim ambicijama i sa željama da napreduje i da bude jedan vrlo ozbiljan evropski klub. Pa moja najbolja utakmica od sada u karijeri može se reći kad sam igrao pre jedno 3 meseca za reprezentaciju Australije protiv Kolumbije, kad sam čuvao Falcao i Baku. Mislim, odigrali smo 0-0 sa Kolumbijcima pred punim stadionom u Engleskoj, odigrao sam stvarno fenomenalno, hvala Bogu, i to mi je možda jedna od boljih utakmica. Evo, poslednji fudbaler Miloš Ninković, verujem da ga svi znate. Bila je tema kad ćemo da se vidimo večeras na večeri i da pričamo malo o životu, o Zvezdi, o Srbiji, o Australiji, o Sidneju i tako. Koškanje na terenu, pa mislim da toga nisam iskusio mnogo u životu, mada dok sam igrao u Nemačkoj imao sam par situacija gde sam imao sa malo višim igračima od mene, gde sam primio par puta lakat, zato imam ovde 18 kopči u glavi. Ali to se pamti više po ožiljku nego po momentu, ali to je to. Nema mnogo toga gde sam ja dobacivo neke stvari i to, ali više je bilo ono kad te udari neko pa prebaciš nešto. To je to. Poslednja pesma u kolima što sam slušao, slagaću, bila je neka strana. Ne znam, nisam baš nešto toliko u pesmama, ali bila je neka strana, tako da i ne pamtim. Pa mislim da je 100% ljudi u Kninu navija za Zvezdu. Ja vidim već poruke koje ja dobijam. Kninđa, Knin, Zvezda je Knin i tako to. I Knin je Zvezda i sve to dobijam. Tako da mislim da 100% ljudi u Kninu navija za Zvezdu. Obično je smiley, smiley da se smiješ, to je to. Pa treba ti iz Sidneja, znači ovako Beograd, Abu Dhabi ti treba 6, Abu Dhabi i Sidney ti treba 14-15 sati, znači sve ukupno, eto ti samo ti kaže. Verujem da je bio penal i verujem da je reprezentacija oštećena za penal, ali nismo mi tu da odlučimo to, imaju ljudi koji su plaćeni za to. Da, zato što sam živeo u Japanu godinu i po dana, nisam ništa jeo, rekao bi, daj mi pečenje. Da leti. Samo Vegeta. Ne pijem kafe, nikakve. Golf, nikako, nikako, nema šanse. Bacam TV. Pa odabrao bi 15 dana u Beogradu, em zbog rodbine, em zato što se ja osjećam psihički mnogo bolje.